Naši predškolci sigurnim korakom kreću ka prvom razredu. Na tom putu sretaće se sa različitim opasnostima, a pritom će biti sve samostalniji i samostalniji. Zato je policijska uprava Užicu u saradnji sa gradom Užicem i predškolskom ustanovom realizovala projekat pod nazivom Zaštitimo decu. Obrađene su mnoge teme, kako iz bezbednosti saobraćaja, tako i sa opasnostima sa kojima će se susretati deca na putu ka svojoj školi. Danas, uz podršku ovog lepog vremena, deci ćemo prikazati naša službena vozila i službenu opremu. Pokušat ćemo da se što bliže približimo deci, kako bi nam se deca sutra pojavila sa zahtevima da imaju bolju bezbednost.